Slušaj pažljivo citat iz Hamleta, 5. čin, scena 2. Božanstvo što vlada ishodima našim nije negde daleko. Pa gde je? Ono je u nama samima. Šta to znači? To znači da smo mi tvorci svog kaveza, da tako kažemo. I mi smo ključ koji otvara taj isti kavez. Dakle, niske strasti, strah, zavist, lenjost, postaju naši tamničari. Ali uzvišene misli, kao što su hrabrost, disciplina i ljubav, postaju naši anđeli slobode. Dakle, čovek nije zarobljen svetom. Najčešće je zarobljen sobom. Zato, pazi šta misliš, jer tvoje misli danas postaju tvoja sudbina sutra.